Svi kako sam se ja spremio. Kao direktor osnovne škole. Goran Vesić, zamenik gradonačelnika, stigao ovde sa tabletima, laptopovima. Molim te, za mene jedan laptop kad sam se već pripremio. Nekome će trebati i tablete, tako su rekli. Laptopovi su samo, nekome će, Boga mi, trebati i tablete. Za smirenje. Onima koji su naučili da rade na stari način, laptopovi su samo za one koji drže nastavu. Tome, čim se direktore vratite u nastavu, odmah dobijete laptop. Opa, vraća se u nastavu. Dobro jutro, dobro nam došli. Postavljamo mnogo pitanja, između ostalog, kad će Beogradski osnovici dobiti tablete od grada. To smo dugo najavljivali. Oni se raduju baš ovoga jutra, 8 i 9. Eto, tako je počeo prvi školski čas u 8 sati. Želimo im svu sreću zaista i roditeljima i nastavnicima i deci. Počeo je sa himnom Bože pravde, kako i treba da bude. Tako da sam zaista srećan što pokazujemo da je naša država snažna i kroz školu, jer deca treba da i u školi nauče, da poštuju svoju državu i da je ta država ona koja će biti najvažnija dalje za njihov razvoj u životu. E sad, koje škole će prvo da dobiju ovu opremu neophodnu? Pa grad Beograd je kupio 67.592 tableta. To su tableti koji su namenjeni svim đacima koji idu u treći, četvrti, peti i šesti razred od javnih osnovnih škola. Danas je počela distribucija tableta. Danas su tableti distribuirani u Barajevu, to je distribuira se upravo u Barajevu, distribuira se na Savskom vencu, a sutra će biti distribuirani na Starom gradu, preko sutra u Rakovici i onda od ponedeljka u drugim opštinama. Do sad je stiglo, kaže, oko 17.000. Oko 17.500 je stiglo, već u petak stiže nova količina, tako da mi ćemo u narednih 15 dana, do 15. septembra, svi beogradski osnovci, u kojoj pohađaju treći, četvrti, peti i šesti razred, znači 67.592 devojčice i dečaka, dobit će ove tablete. Zajedno sa tabletom dobit će karticu koja ima besplatni internet, osnovni paket interneta, tako da će svako dete u Beogradu u ovim razredima imati besplatan internet, imati tablet i u školi će dobiti digitalne kodove za digitalne udžbenike. To znači da će sva deca u Beogradu, bez obzira da li njihovi roditelji imaju novac ili nemaju, biti potpuno jednaka i biti jednako opremljena za digitalnu nastavu. Tableti su vlasništvo grada, posle 3 godine postaju vlasništvo roditelja, oni su osigurani. I ako se nešto desi sa tabletima, dete ispusti tablete, znači dešavaće se razne stvari na 67.000 tableta. Znači na sve ste mislili. Apsolutno, osiguranje će pokriti sve troškove i mi smo potpuno opremili našu decu za život u 21. veku, odnosno za obrazovanje u 21. veku. Kako bi mogla nastava da se obavlja neometano, mi smo kupili 6.952 laptopa, to su ovi laptopovi, koji će danas dobijati svi učitelji, sve učiteljice i svi nastavnici i nastavnice na teritoriji grada Beograda koji drže nastavu u 3., 4., 5. i 6. razredu. Ovi laptopovi će biti poklon grada Beograda našim nastavnicima. Želimo na taj način da pokažemo da veoma cenimo to što rade, da mislimo da je važno da ulažemo u njih koliko ulažemo u učenike, jer oni su najvažniji ljudi u procesu odrastanja naše dece. Nastavnici će takođe imati besplatan internet, tako da će moći bez ikakvih problema da se obavlja digitalna nastava na teritoriji grada Beograda u ova 4 razreda. Dakle, crveni dnevnici više se ne vraćaju u upotrebu. Ja se nadam da neće. Ono što želim da kažem, mi još uvek ove godine imamo uporedno i one osnovne udžbenike zajedno sa digitalnim, zato što ćemo tek u septembru menjati zakon o obrazovanju. Znate da se uvode ove štampanje nacionalno osetljivih predmeta. Jedna od odluka prilikom promene zakona je da digitalni udžbenici budu potpuno ravnopravni sa osnovnim, što znači da će škola moći da izabere sledeće godine da ima samo digitalni udžbenik ili roditelji ako žele, a da imaju samo radne sveske ili nešto drugo van tih udžbenika. I onda ćemo, a mi smo za to potpuno opremili našu decu. Znači, ono što je grad Beograd obezbedio za decu Beograda, to nemaju deca ni u Parizu, ni u Londonu, ni u Beču. Nađite mi u bilo komu tih gradova da svaka škola ima internet, nađite mi da svako dete u 4 razreda ima tablet koji je kupljen od strane grada i da ima digitalne udžbenike. Zato što mi verujemo u obrazovanje, ja verujem da je to najbolje ulaganje koje smo mogli da pružimo, jer najvažnija stvar koju možemo da uradimo za budućnost našeg društva je da opremimo našu decu i da ih pripremimo za život u 21. veku, a on je nemoguć bez digitalizacije. I zato sam stvarno posebno srećan što je grad Beograd ima takav budžet da smo sebi mogli
da priuštimo, da uložimo novac i u tablete, i u laptopove, i u opremanje škola, jer ja kažem, mislim da je to najbolja investicija koju smo mogli da uradimo. A prvi i drugi razred ide tako sa knjigama? Što se tiče prvog i drugog razreda, naša prva ideja je bila da tabletima pokrijemo decu od prvog do četvrtog razreda. Onda je Zavod za unapređenje obrazovanja dao sugestiju i rekao je da bi bilo bolje da u prvom i drugom razredu deca zbog motorike, pisanja i svega ostalog, i naravno oni su u pravu, pošto oni nadležni za to, imaju osnovne udžbenike, da od trećeg se krene sa tabletima, tako da su, kao što naš narod kaže, nije kome rečeno, nego kome je suđeno, tako da su petaci i šestaci dobili tablete. Što tiče prvog i drugog razreda, u toku je konkurs Grada Beograda preko Fundacije za mlade talente za refundaciju dela udžbenika za roditelje koji su kupili udžbenike ili koji nameravaju da ih kupe. Mi smo doneli odluku da finansiramo, da subvencionišemo 4 udžbenika. To su udžbenici matematika, srpski jezik, odnosno maternji, sve to kod nas izabrani strani jezik. Vrednost tih udžbenika zavisi od izdavača do izdavača, otprilike oko 6.000 dinara, negde malo više, negde malo manje, jer izdavače ne biramo mi, već roditelji iz škole. Prema tome, svaki roditelj... E, to je moje omiljeno pitanje na koje nemam odgovor. A da li vi imate odgovor? Kada će se završiti sa tim da za nekih 10-12 knjiga koje su preporučene za, na primjer, 7. razred, bude 7-8 različitih izdavača? Ja to ne znam, zato što sada kada sam počeo da se bavim tabletima i svim ovim, malo sam ušao u taj svet i moram da vam kažem da mi je vrlo zanimljiv. Ima tu različitih i lobija i nije, i mislim da je tržište udžbenika u Srbiji godišnje 70 miliona evra, ima tu dosta i, kako kažem, rabata i tako dalje. I verujte mi, zato je bilo toliko otpora tabletima i digitalnim udžbenicama, jer ovde nema ni rabata, ovde se direktno dogovarate sa izdavačem, znači ovde, kako da kažem, potpuno je sve drugačije nego što su naučili da rade, i zato je meni bilo važno da pripremimo ovaj prvi korak, da obezbedimo svu decu. Vi znate, pošto ste radili u školi, ne možete da sprovedete digitalnu nastavu. Da, Igor Zuči i Žika i ja smo radili u školi. Žika predavao ruski, ja srpski. Tako je, i onda vam je jasno da ne možete da sprovedete digitalnu nastavu ako jedno dete nema tablet. I uvek ćete u svakom modelu imati makar jedno dete koje neće imati tablet. I zato je ova odluka posebno važna, što su sva deca jednaka. Jer svako dete će imati tablet. I mi smo sada stvorili sve uslove da se vrši digitalna nastava. Apsolutno sve. Jer imaju Wi-Fi, nastavnici i učitelji imaju laptopove, sva deca imaju tablete, imaju besplatan internet, imaju besplatne kodove za digitalne udžbenike. Apsolutno je sve spremno da to rade, tako da je sada naravno samo odluka na školama. Ono što je sigurno, to je da će izmenama zakona o obrazovanju digitalni udžbenici biti potpuno izjednačeni sa osnovnim, što znači da će škole same moći da biraju već sledeće godine da li žele samo digitalne zajedno sa roditeljima. Mi smo ih za to opremili. Da se vratim na prvake i drugake, znači ovde imamo tu oko 34.000 prvaka i drugaka na teritoriji grada Beograda. Oni će za njih, znači njihovi roditelji mogu da se jave na konkurs naše fondacije. Dovoljno nam je da uzmu potvrde škole da je dete upisano u prvi ili drugi razred, očitanu ličnu kartu, čime se dokazuje da su oni zakonski staratelj i roditelj, i kopiju one platne kartice s koga se vidi broj žiro računa. To su jedina tri dokumenta koja su dovoljna da bi ostvarili pravo na refundaciju. Mogu da se prijave i online, postoji formular, znači ne moraju uopšte da dolaze. Sa tim, konkurs je otvoren do 30. septembra, to smo radili namjerno, jer neka deca menjaju školu, a kada menjate školu, često menjate izdavača, tako da se onda ta stvar menja. I u tom smislu zaista svi oni mogu da ostvare svoje pravo i mogu da se prijave da dobiju negde oko 50 evra. Do sa jučerašnjim danom nama se prijavilo negde oko 12.500 roditelja. Ako znate da je to 34, znači to je već preko 30%. Ja pretpostavljam da su mnogi njih čekali da dođu u školu pa da uzmu potvrde. Ja pozivam zaista sve roditelje da iskoriste to svoje pravo, jer sigurno će im ta pomoć olakšati troškove koje imaju oko početka školske godine. Sigurno će biti korisna za decu. Iskoristite pravo koje vaš grad obezbedio za vas i aplicirajte da dobijete. I to se dobro rekli, iskoristite pravo, jer ima nekih ljudi koji mrzi, ko će sad time da se bavi, da prilaže neke papire i tako dalje, ali vrlo je jednostavno sve. Dovoljno je kad odete u školu. Dovoljno je kad odete u školu i samo uzmete jednu potvrdu. Znači da sumiramo. Tablete deci i nastavnicima, tablete roditeljima. I svi srećni. Ja mislim da će. Ono što želim da kažem, i posebno sam srećan što je školska godina počela normalno.
Vi znate, videli ste danas u večernjim novostima jedan tekst o tome. Verovali ne, na teritoriji grada Beograda je preko 70% odličnih đaka preko online nastave. Svako ko je bio u školi, a vi to najbolje znate, zna da to nije normalno i da to nije moguće. Prema tome, online nastava, koliko god se trudili, naravno, i nastavnici i učitelji, nikada ne može da bude jednaka sa pravom nastavom. Jer ja jutro sam gledao priloga na nekim televizijama, mislim čak i na vašoj televiziji, gde deca koja dolaze u drugi razred sada prvi put upoznaju svoje drugare, drugi deo odeljenja iz prvog razreda, to takođe nije normalno. Deca su izgubila godinu i po dana normalnog obrazovanja. Sve što je do svih nas, da postane normalno i da ovo normalno potraje ovaj zeleni model, da ne odemo u taj žuti i crveni. Ja mislim da se deca treba da se drže svih epidemioloških preporuka. Škole to znaju da organizuju, treba da se radi normalno. Nama su potrebna deca koja će biti obrazovana. Ovo što se dešavalo ovih godina i po dana, bilo je iznuđeno, ali sada više nemamo potrebe za tim jer imamo vakcinu. Postoji lek. Inače, samo da znate, do jutro si u Beogradu trećom dozom vakcine samo preko 50.000 ljudi. Da smo prešli 3,61%. Pa ja, lako ćemo mi za treću dozu. Šta ćemo sa prvom? Prva je 56,38, odnosno 782.000 beograđanki i beograđana je vakcinin samo prvom. Mi se približavamo od cifri od 800.000. To će se desiti u narednih 7 dana. Mi smo sa doktorom Konom pričali baš o tome da li on misli da je potrebno da bude obavezna vakcinacija za prosvetne i zdravstvene radnike. Pričali smo baš o trećoj dozi. Čovek koji je odgovoran, koji je primio prve dve, sigurno će se odlučiti i za treću. Često se odlučuju i da vakcinišu i decu, ali poenta je šta je sa onima koji se nisu odlučili na prvu i misli da to njih će zaobilaziti zaobilaziti. Mi smo kao grad Beograd organizali dve akcije u naredne dva dana. Danas je organizovana akcija vakcinacije sa Music Weekom. Kao što znate, u subotu je Music Week. Ispred tržnog centra Ušće nalaze se naš autobus. Svi koji se vakcinišu dobijaju besplatnu kartu za Music Week. Prema tome, eto, prilike da se vakcinišu da dobiju kartu. A od 3. i 4. će autobus biti ispred stadiona Rajko Mitić, gde igra naša reprezentacija fudbalska 4. Svi koji se budu vakcinisali dobit će dve karte za utakmicu, jednu za sebe i jednu za nekoga ko se već vakcinisa. A gospodine Vesiću, vi ste ovo period korone iskoristili za sebe na najbolji mogući način. Vi ste sa najlepšim ženama naše grada se družili, vodili ih na vakcinaciju. Vama ovo uspešan period. Pa nisu baš to sve najlepše žene, ima još lepi žene. Ima još, pa samo red za vakcinaciju. Hoćete da kažete da mi odgovara? Ja, pa delovala je da vam odgovara. Uvijek imate osmeh na licu kada ste pored njih. Meni je drago što se svako od njih odazvala i svako od njih se odazvao kad sam ih pozvao da napravimo, jer one su popularne i na svoj način utiču na određene ljude da se vakcinišu. I važno je bilo da ljudi koji su popularni pošalju poruku da žele da se vakcinišu. Danas će tamo biti, recimo, ispred Ušća, Vojaž i još neki od popularnih tih popularnih kod mlađih ljudi. Pa vi ste na TikToku, vi znate tu omladinu, ja baš i ne znam ko je Vojaž. Evo, obično sam i deci sa TikToka da ću dovesti pobednike Euroviziju u Beograd. Dobro, odlično. Kako funkcioniše TikTok? Pa da vam kažem, TikTok je dobar način da predstavite ono što radite na neformalni način. Da ljudi vide da tu ima mnogo truda i energije, da tu ne dolazi tek tako samo od sebe. Kako ide učenje kineskog? Pa radim dobro na kineskom i ja se nadam da težak je jezik. Za nas je posebno težak jer to potpuno drugačiji. Daleko smo mi od pisanja. Ali u svakom slučaju, i ono što mi ne možemo da razumimo, to je da oni imaju bukvalno iste reči za različite pojmove. Recimo su znači drvo, kada kažete su, a kada kažete su, to znači knjiga. Pa rekli ste isto, su i su. Pa da, kada kažete su, to je drvo. Kada kažete su, to je knjiga. I zato oni gestikulišu, zato oni različito izgovaraju. Tako je, recimo, to je za naš jezik potpuno. Odlično, ta škola. A kako ćemo sa najmlađima? Tri nova obdaništa? To su tri obdaništa od ukupno 25 koja mi gradimo. Znači, mi smo izašli sa programom 25 obdaništa za 3 godine. Mi smo tokom prošle godine uradili 8 obdaništa. Ova tri, znači, na Čukarici, koja je otvorena danas, koja se otvara danas, zatim obdanište u Krunskoj ulici, odnosno u Kursulinoj na Vračaru, to je bivši aneks opštine, zatim obdanište u Obrenovcu, koje će se otvoriti narednih nedelja u Belom polju. Pored toga, završili smo obdanište u Patrijarha Pavla, završili smo obdanište u Novogradskoj ulici u Zemunu, ono se također treba se otvoriti svaki dan, i završili smo obdanište u Sučinu.
Raspisali smo tender i počinjemo izgradnju, pošto smo raspisali tender za projektovanje i izvođenje, za obdanište. Na levoj obali Dunava, tamo Borča, tamo pored Doma zdravlja, braće Jerković, Miljakovac 3 između Miljakovca i Sunčanog brega, zatim Mirjevo, na Mirjevu, zatim u Stepojevcu počinjemo da radimo obdanište svaki dan, to je selo jedno kod Lazarevca, zatim u Mladenovcu i obdanište u Sremčici. Čeka nas raspisivanje, to je ukupno kad sve saberete, pre toga rekao sam smo vršili Surčinu, to je 15 različitih vrtića. Čeka nas raspisivanje tendera u narodnoj godini za još 10. Sa 25 vrtića mi više nećemo imati liste čekanja. Jer mi već imamo opštine gde nema lista čekanja, ali kod obdaništa je to malo specifičnije, jer nije dovoljno da imate dovoljno, mi sad imamo dovoljno kapaciteta da nema liste čekanja, ali tu su deca vezana ne za opštinu, već za kraj u kome žive i ne možete sad da očekujete da neko iz Rakovice dovodi dete u obdaništa na Novi Beograd ili obratno. I zato je važno imati kapacitete dovoljno u svim. Recimo u Surčinu nemate više liste čekanja. Na Vračaru nećete imati liste čekanja posle otvorenja ovog vrtića. Imate čitav niz opština gde više nemamo ni jedno dete koje čeka. Pre 2014. godine čekalo je 17.000 dece na mesto vrtića. Danas... Ali Dragan Đilas kaže, kritikujući gradske vlasti Beograda, zbog niza štetnih projekata i naveo da će odgovorni biti sankcionisani u skladu sa zakonom. Pa dobro, on to zna na svom primjeru. Pošto je napravio dug od 1.200.000.000 i... Ali da vam kažem, evo kad pričamo o njemu, pošto ja izbegavam da govorim o njemu, ali evo da smo pomenuli obdaništa. Znate, u vreme kada je on bio gradonačelnik, rekao sam vam, čekalo je 17.000 dece na mesto u vrtićima, išlo je u vrtiće oko 48.000 dece, danas imate preko skoro 80.000 dece koje idu u vrtiće. Vrtići su se naplaćivali dva puta skuplje. Prvo su koštili 10.500, pa 9.500 dinara, pa nekde oko skoro 9.000 dinara, sada koštuju oko 5.600 dinara. Zbog te bahatosti, morali smo da vratimo roditeljima 3,5 milijarde jer im je duplo skuplje naplaćivao vrtiće nego što imao pravo po zakonu. Hvala vam. E, pošto smo vratili roditeljima pare, tih 3,5 milijarde za te pare smo mogli da izgradimo 15 novih vrtića. Znači, 15 novih vrtića je oteto roditeljima iz ruku zato što je neko bio bahat i baš mu je stalo bilo da naplati duplo skuplji vrtić. Ništa drugo mu nije palapio. Ne reklamne sekunde, nego vrtić. E, to vam govori o tome koliko... I onda pre jedno mesec dana, pošto mi sad isplaćamo te subvencije za privatne vrtiće na kraju meseca, čovjek izda saopštenje i kaže, bilo bi dobro da se isplaćuje na početku meseca. Pa što ti nisi isplaćivao subvencije za privatne vrtiće? Pa što si naplaćivao duplo skuplje vrtiće nego što je bilo dozvoljeno? I onda, i to je, da vam kažem, to je nešto, ja sve mogu da razumijem. Razumijem da imamo različite političke stavove i da se borimo. I to je sve u redu. Ali nemojte stvarno da kad ništa niste uradili, kad ste mogli za tu decu, sada pričate i tražite i sad ste naknadno pamet. I za decu se mnogo radi i mnogo deci znači kada se renovira neka osnovna škola. Mi ćemo sada idemo na teren. Lena, jeste. Hvala gospodine Vesić, najljepše što ste bili gost Novog jutra.